Vetar duva i deluje nekom silom na školski prozor, koji iskaz sadrži sve neophodne informacije o sili koja deluje na prozor. Pod A. Na prozor deluje horizontalna sila vetra. Pod B. Na prozor deluje horizontalna sila vetra od 10 njutna. Pod V. Na prozor deluje horizontalna sila od 10 njutna vetra koji duva sa juga. Pod G. Na prozor deluje sila vetra koji duva ka severu. Tačan odgovor. Na prozor deluje horizontalna sila od 10 njutna vetra koji duva sa juga. Da bismo znali sve parametre kako deluje neka sila, potrebno je da znamo njen intenzitet, kao i tačan pravac i smer delovanja. U našem pitanju ponuđeno nam je više odgovora. Prvi odgovor kaže: na prozor deluje horizontalna sila vetra. Kako to izgleda? Ako prozor stoji ovako, ta sila je horizontalna. Mi dalje ne znamo pod kojim tačno uglom ona deluje u odnosu na prozor. Pod B dat nam je odgovor: na prozor deluje horizontalna sila vetra od 10 njutna. Sada znamo opet da je sila horizontalna, znamo sada i njen intenzitet da je 10 njutna, ali dalje stoji pitanje pod kojim tačno ona uglom deluje na prozor. Pod V dat nam je odgovor: na prozor deluje horizontalna sila od 10 njutna vetra koji duva sa juga. U ovom slučaju mi imamo prozor i imamo jug koji može biti u jednoj od tačaka. Jug je tačno definisan u koordinatnom sistemu u jednoj tački. Usmerivši silu od juga na prozor, mi dobijamo tačan ugao pod kojim ona deluje na taj prozor.